Jedinstvenu postavku portreta najboljih srpskih glumaca čini više od 70 radova, a autori su umetnici iz cele Srbije koji su učestvovali na konkursima Udruženja građana Žanka Stokić iz Rabrova. Izložba putuje Srbijom, obišla je već 20 mesta, a sada je kod nas u foajeu Narodnog pozorišta Kikinda. Zahvaljujući angažmanu ovog udruženja iz Rabrova, najbolji srpski glumci, od kojih većina više nije sa nama, i dalje putuju zemljom i ispunjavaju institucije kulture svojom veličinom, ali i ljudima koji ih vole i poštuju. Mi su to uradili za svoj domovine. Međutim, pošto je tako kako, mislim, baš je, su jako lepi radovi, i ne znamo kako ljudi lepo slikaju, onda su oni počeli da šalju, to jest da predlagaju pozorištima da li bi želeli da stave domove u kulturi. Tako je nama stigo predlog, to jest ideja da mi izložimo u našem fojeu, i meni se to svidelo, zato što naš foje, to kako je napravljen, nismo imali do sad prilike da, a ovo je idealna prilika, još su velikani srpskog glumišta, tako da se sve poklopilo, i meni je drago da ćemo biti nedelju dana biti ove slike izložene ovde kod nas, do 11. juna. Će moći publika, to jest ljudi pogledaju izložbu ovde u našem fojeu, prepodne, popodne. Izložbu je otvorio gradonačelnik Nikola Lukač, članica veća zadužena za kulturu, pozvala je sugrađane da svakako poseti izložbu. Večeras smo u pozorištu malo drugačijim povodom nego što smo navikli. Dakle, večeras ne gledamo predstavu, gledamo slike. U pitanju je izložba Velikani srpskog glumišta, gde imamo priliku da vidimo najpoznatije srpske glumce koji su obeležili pozorišnu, ali i televizijsku scenu Srbije. Meni lično izložba veoma interesantna, jer sam veliki ljubitelj pozorišta, ali i televizijskih serija i filmova. I ovde večeras imam priliku da vidim neke od mojih omiljenih glumaca, kao što su Milena Dravić, Dragan Nikolić, Zoran Radmilović, Danilo Lazović i drugi. Odabrani radovi svojim izrazom, snagom, psihološkom produbljenošću ličnosti, ali i likova koje su igrali, daju svojevrstan omaž ljudima iz teatra, koje su svojim delom obeležili epohe u kojima su igrali.